On je ujedinio Kinu, ali i cena je bila više miliona života. Njegova knjiga, citata posle Biblije, druga najprodavanija u istoriji čovečanstva. Evo još pet zanimljivih činjenica o Mao Tse-tungu. Roditelji su hteli da ga ožene sa 14 godina, ali on nije pristao. Verovatno malo inat roditeljima, 1921. se učlanio u komunističku partiju. Otac mu je bio bogat, ali veoma strog farmer, a majka mu je bila domaćica i veliki budista. Bio je odličan bibliotekar. Uspeo je da dođe i do posla u biblioteci univerziteta u Pekingu. Tada je uspeo da malo i poveća svoje obrazovanje, pošto je u slobodno vreme išao na časove. Bio je poznat po ispravnim i duhovitim komentarima i brzim inteligentnim odgovorima na pitanja. Mao je bio lider svih komunista u Kini. U to vreme besno je bukvalno građanski rat između Maovih komunista i nacionalista koje je predvodio Chiang Kai-shek. Ako može da mu se zameri da je odgovoran za smrt miliona ljudi zbog gladi i egzekucija, zato što mu se protivili u ovom ratu je spasio ogroman broj života. Na početku njegove ideje i vladavina bili su prilično liberalni. 56. Mao je počeo kampanju 100 pratilaca u kojoj je svako imao slobodu mišljenja i govora. Ali kako je sve više kritika bilo upućeno njemu, tako je njegov režim postao sve brutalniji. Između 59. i 1961. Kinu je zahvatila velika glad u kojoj je život izgubilo više miliona ljudi. Istoričari veruju da je zbog toga izgubio deo moći i pristalica. Nije želeo industrializaciju i pomoć drugih država zbog komunističkih ideja koje bi u takvim situacijama veoma dobro došle. Mao je često pravio male krize koje bi samo on mogao da reši, samo da bi ojačao vlast. Pred smrt Mao je želeo da se otvori prema svetu i poboljša odnose sa Sjedinjenim državama, ali zdravlje mu je bilo već previše loše. Umro je sa 82 godine, a o tome koliko dobro i koliko je tačno zla ostavio za sobom i dalje se raspravlja.